Želim da vam čestitam dečju nedelju, da vam kažem da je ovaj dan kad deca dolaze u našu lokalnu samoupravu, zgrada opštine, grada, najsrećniji dan u toku godine i daj Bože da je više takvih dana. Želim da se zahvalim i deci i svim institucijama koje brinu o deci, nastavnicima, profesorima, direktorima, roditeljima i želim da još jednom pomenem moto dečje nedelje. Inače, svake godine je moto dobro izabrano, ove godine je neću da brigam, hoću da sigram. I to zaista treba deci, da žive i odrastaju bez brige, da se igraju, da budu srećni u svojim porodicama i svojim sredinama, ali pošto dečja nedelja treba da promoviše prava deteta, a ponekad iskrene pažnju na probleme, treba da znamo da ima i deci koje su bolesna, siromašna, koje ne žive sa svojim roditeljima, a svi mi, počeo od vas, drugova i drugarica, do nas koji vodimo neke institucije, svima nam je zadatak da život dece učinimo boljim i bezbrižnijim. Ja ću pre svega zbog javnosti, a ne da bi vama deci govorio šta grad sve preduzima, nego zbog javnosti rekao da smo mi jedan od retkih gradova koji ima lokalni plan akcije za decu, iako je nacionalni plan akcije za decu usvojen tamo 2005. godine i retko koji grad ga je posle toga usvojio, da taj lokalni plan akcije za decu nije mrtvo slovo na papiru, nego živi, da smo ga obnavljali i skoro usvojili novi, i da manje više značajna sredstva ulažemo u zaštitu prava deteta ili onako kako mi volimo da kažemo u podršku roditeljstva. I kažem zbog javnosti, izvinite ako vam budemo dosadni, napomenuo sam neko od tih prava, dakle preko lokalnog plana akcije za decu mi pružamo pomoć deci bez roditeljskog staranja, imamo javni konkurs za nevladine organizacije i za programe koje se bave decom, pomožemo vam telesnu oplodnju jer svaki novi život za nas je zaista važan i Božji dar i imamo uspeha u tom planu, hvala Bogu. Pomažemo novčanu pomoć za lečenje dece uzrasta do 18 godina, dajemo jednokratnu novčanu pomoć deci koji su korisnici dečijeg dodatka za polazak u prvi razred. Ove godine smo isplatili 10.000 dinara za svako dete koje je pošlo u prvi razred, a korisnik je dečijeg dodatka, dakle ima negde oko 150 takve dece na teritoriji našeg grada. Pomažemo preko prava na roditeljski dodatak prvorođenoj deci, nezaposlenim majkama. Znate da imamo novčanu pomoć za treće dete u porodici do 18. godine, da dajemo pomoć samohranim roditeljima, da je užina za treće dete i besplatna kao i knjige, da dajemo stipendije studentima i sportistima, da je boravak za socijalno ugroženu decu takođe besplatan u vrtiću i da finansiramo prevoz učenika srednjih škola, što inače nismo obavezni, i da sve ove aktivnosti koštaju naš grad negde oko 57 miliona dinara. Pored toga, trudimo se da naše škole dobro funkcionišu, da gradimo objekte, kao što je zatvoreni plivački bazen, mnoge druge sportske objekte, naravno sve u cilju da deca u našem gradu odrastaju na jedan zdrav i kvalitetan način, iako je vreme u kome odrastaju i u kome mi živimo zaista teško. I na kraju da kažem da i po toj čuvenoj rimskoj deklaraciji gradonačelnici su zaštitnici prava deteta i ja se ponosim što sam zaštitnik prava deteta u gradu Pirotu. Želim vam da budete srećni i da odrastete u dobre ljude i da mnogi od vas žive i dalje u Pirotu. Hvala vam i voleo bih da čujem sad malo i vas.